Da li mogu da igram flamenko u ovakvim cipelama? Dobro pitanje. Objasnit ću tebi, a i vama. Dobrodošli na naš kanal. U ovom videu objasnit ću vam sve što treba da znate o flamenko cipelama. Počnimo! Evo nekoliko ključnih faktora koji su važni pri izboru prave flamenko cipele. Prvo na što trebamo da obratimo pažnju jeste od kakvog materijala su napravljeni. Znači, materijal je jako važan, što znači da izaberemo pravu kožu, ona će nam omogućiti da se stopalo bolje prilagodi cipeli, da budu izdržljivije, da pružaju veću udobnost. Ako izaberemo neki veštački materijal, naravno neće nam pružiti ono što nam pruža prava koža. Samim tim sa veštačkim materijalom cipela će se brže habati, neće dobro disati stopalo i nećemo imati stabilnost kakvu želimo da imamo prilikom plesa. Drugi faktor jeste visina pete. Najčešće se biraju pete visine do 5 cm, neki izaberu i veću ili nižu, ali 5 cm je neka, da kažem, zlatna sredina. Po meni, ja ne bih izabrala veću iz razloga što stopala se brže umara, nismo toliko stabilni, tako da bih ja preporučila da to bude niža peta do 5 cm. Sledeći faktor koji je važan pri izboru flamenko cipele jeste vrsta kopčenja. Cipele sa klasičnim kaišićem pružaju stabilnost stopalu, dok cipele koje se petlaju mogu da daju neku, da kažem, veću fleksibilnost u širini stopala. Znači, ako je stopalo malo šire, možemo da popustimo, odnosno možemo da stegnemo. Ono što je važno jeste da obratimo pažnju na stabilnost i potporu, a to znači da đon treba da bude dovoljno čvrst, da izdrži silinu udarca, ali da ne bude previše krut kako bi stopalo bilo fleksibilno. Sa izborom brenda, dobrog brenda koji ima dugu tradiciju u pravljenju flamenko cipela, smanjujemo rizik da one budu neudobne i loše izrađene. Šta mislite od ponuđenih cipela, pod kojim brojem su prave flamenko cipele? Odgovor zapišite u komentaru. Kada pričamo o flamenko cipelama, postoji velika razlika između običnih, poluprofesionalnih i profesionalnih cipela. Obične cipele, nešto poput ove, znači nisu predviđene za ples. Možda ova doduše jeste, može da se koristi za ples, ali nije predviđena za neko ozbiljno bavljanje flamenkom. Kao što vidite, ova cipela ima kaišić koji je važan da stabilizuje stopalo. Peta je dovoljno visoka, mislim da je, da kažem, dobra visina za flamenko. Đon, kao što vidite, vrlo je tanak. Ova cipela konkretno jeste ok da se pleše u njoj, ali ovde vidimo da bi ova cipela nakon nekih jačih treninga, časova, nastupa, brzo propala. Ona jeste savitljiva i, da kažem, ovo je neki veštački materijal koji verovatno ne bi stopalo najviše odgovarao, ali, da kažem, za neki početak i za neke prve korake, ovo je sasvim dovoljna cipela za prve korake flamenka. Ovde najveći nedostatak ovim cipelama jeste što ne postoje ekserčići koji su važni za flamenko ples. Znači, ovako nešto je u redu da imamo za neke baš prve korake u flamenku i sasvim je dovoljno da ne razmišljamo o nečemu vrlo profesionalnom na početku, ali vidjet ćete ubrzo kako učite flamenko da će vam biti potrebnije nešto ozbiljnije. Prvi korak ka ozbiljnijim cipelama može da bude poluprofesionalna cipela. Ovde već vidimo da poluprofesionalna cipela ima ekserčiće i na peti i na prednjem delu cipela, što jeste karakteristika flamenko cipela. Ovde je guma, koža je već bolja nego na ovim prethodnim cipelama, kaišić koji pruža sigurnost da stopalo ne ispada, đon je daleko bolji, deblji nego ona prethodna cipela. Jedino što razliku u odnosu na profesionalnu cipelu, ove cipele su lepljene, nisu šivene. Ova cipela jeste ozbiljnija za ozbiljnije časove, pa čak i neke nastupe, ali verovatno stabilnost, izdržljivost
je manja u odnosu na prave flamenko cipele. I poluprofesionalne i obične cipele verovatno nemaju drvenu petu, što je karakteristika profesionalnih flamenko cipela. Izrađene su od plastike ili od nekih kombinovanih materijala. Ali je ovo sasvim dovoljno za, da kažemo, malo ozbiljnije bavljenje flamenkom. I evo došli smo najzad do profesionalnih cipela za flamenko. Najveća razlika u odnosu na poluprofesionalne je da su ove cipele prošivene. To znači da su ručno izrađene i što automatski nam pruža udobnost, čvrstinu, da možemo duže da ih koristimo. Ovde vidimo da su ekserčići dobro ukucani i na peti i na prednjem delu, imamo gumu da ne bi klizali. Ovde je cipela čvrsta, zato što i radimo i ovim delom udarce. Unutrašnjost je isto od dobre kože, znači materijal je dobar i pruža udobnost prilikom nošenja. Što se zna o flamenko cipelama, znamo da su pete izrađene od ružinog drveta, rosewood hill. Tako da, evo. Ovde ću pokazati primer cipele, profesionalne cipele na petlanje. Jedan primer flamenko cipela, ovo je, da kažem, nešto što se ne koristi tako često, čizmice, ženske, kao što vidite, prošivene, ekserčići, vidite kako je zadavljen đon, čvrste napred, šik. I pokazat ću kako izgleda muška cipela, imam primerak, isto, ekserčići, profesionalna cipela za flamenko, za muškarce. Mnogi moji učenici imaju prevelika očekivanja kada prelaze sa običnih poluprofesionalnih cipela. Pošto su navikli da koriste obične cipele ili poluprofesionalne, da li imaju ekserčići ili nemaju, zahteva jedan, da kažem, rad gde im ja objašnjavam tehniku, oni to ne mogu baš najjasnije da čuju šta su uradili kada udara o pod. I očekuju kada nabave svoje prve flamenko cipele da će svi problemi da se reše i da neće ulagati mnogo energije u udarac. I kada dođu na prvi čas sa svojim flamenko cipelama, obično sledi razočarenje. Pa šta je ovo? Ove moje cipele ne rade dobro, možda trebam da stane na neko drugo mesto, prosto osjećaju neku zbunjenost jer su očekivali da će one sada da im pruže ono što su one maštale. Ali u stvari su se suočile sa realnošću da bez obzira i kada imamo flamenko cipelu, neophodan je ozbiljan rad, ozbiljna tehnika, ozbiljan udarac da bi se taj udarac čuo. Znači, sama flamenko cipela nam pruža da taj zvuk bude britkiji, da bude jači, da bude konkretniji, ali bez kvalitetnog udarca i bez pravilne tehnike taj zvuk opet neće postojati, bit će vrlo mlak i neće biti nekako jasan. Nakon obične cipele i poluprofesionalni kada uđu u profesionalne cipele, potrebna je jedna vrsta adaptacije, da shvate da moraju tek sada da upotrebe svu snagu da izvedu pravilan udarac. Dragi moje, samo napred, uživajte u svojim prvim flamenko cipelama. Ako niste još nabavili, ja vam onako od srca preporučujem da razmišljate o tome i da nabavite svoj jedinstveni par flamenko cipela. Moje iskustvo, kad sam ja dobila svoje prve flamenko cipele, ja sam inače isto krenula sa običnim cipelama, u pitanju su bile salonke, dobila sam od svoje prve učiteljice španskih igara Olije Valentić, obične salonke, čak nisu imale ni kaišić, odnela sam kod obućara da mi napravi lastiš kako bi stopalo bilo sigurnije i ne bi ispadalo iz cipele. Na kraju sam ih ja još nadogradila da mi obućar ukuca neki blokeje kako bi imala taj zvuk. Međutim, tada su došli i problemi jer ti blokeji kad se naprave, da kažem nestručno i nisu predviđeni za cipelu, dolazi do toga da grebemo pod, da nismo baš stabilni, zato što sami blokeji imaju neki oblik koji nam pravi nestabilnost. Tako da sam se baš mučila. Da ne ostavim neki trag, da ne oštetim pod, nisam mogla konkretno da udarim u pod, nekako sam bila nesigurna kako da se krećem jer sam stalno brinula o tome da ne napravim neku štetu.
U želji da olakšam svojim učenicima, pa i sebi, da imam varijantu i opciju da nekako lakše dođem do profesionalnih flamenko cipela, imala sam jednu ideju u nekom periodu svog rada ovde, da se naprave flamenko cipele. Evo ja ću vam pokazati kako je ispala ta moja prva cipela. Znači ono što je bila moja želja jeste da napravim profesionalnu cipelu. Drvena peta, koža, ekserčići na prednjem delu i na peti, đon dovoljno slojeviti, čvrst prednji deo, koža, šivene. Ono što je moja bila želja jeste da ovu cipelu, s obzirom da sam upotrebila svoje prve flamenko cipele kao primer, da se ove cipele nazovu po Antonio del Castillu i tako da, evo, da kažem, možda nije toliko vidljiv ovaj pečat koji je napravljen na cipeli, ali stoji Antonio del Castillo by Oyren. Međutim, projekat nije mogao se nastavi. Teško mi je palo, ali da kažem iz ove neke perspektive jako mi je drago da sam imala i tu želju i entuzijazam da nešto tako ovde uradim. Sad zašto nije se nastavilo, tako je kako je, ali ko zna, možda se pojavi još jedan običaj, vidjet ćemo. Koji su to brendovi koji su prepoznatljivi u izradi flamenko cipela? Najuticajniji brend jeste Gallardo, zatim Menkes, Don Flamenco, Senovilla, Begonja Cervera i Luna Flamenca. Sigurno postoje još brendova koji izrađuju cipele, ali ovo su neke sa kojima sam ja imala dodira, konkretno sa Gallardo cipelama. One mogu da kažem da su čvrste, stabilne, daju dobar zvuk. Begonja Cervera cipele su dobre, čvrste, ali i daju tu neku mogućnost da izaberete cipelu koja izgleda malo drugačije i prefinjenije. Don Flamenco, dobra cipela, ekonomičnija, ali dobar kvalitet. Senovilla, za njih mogu kažem da se razlikuju od ostalih, meni su one najudobnije. Doduše su mi mekše u odnosu i na Gallardo, Begonja i Don Flamenco. Mekše, ali kalup im je dobar za moje stopalo i mogu tim cipelama da duže izdržim maltene ceo dan. Pa kako kupiti flamenko cipele? Iz Srbije možete poručiti online preko zvaničnih sajtova proizvođača cipela. Vodite računa da zaista poručite cipele preko zvaničnih sajtova, a ne da koristite opšte sajtove koji nude opciju prodaje flamenko cipela različitih brendova. To je moja preporuka, znači zvanični sajtovi flamenko cipela, da li Gallardo, da li Begonja, da li Menkes, i tako ćete biti sigurni da znate od koga kupujete. Znate gde se nalaze, koja im je adresa i ako nešto dođe do nekog problema možete direktno da ih kontaktirate. Ukoliko možete da odete u Španiju, to bi bilo najbolje, posjetite flamenko prodavnicu, tamo možete direktno da probate svaku cipelu i da osjetite da li je to cipela za vas ili nije. Za nekog početnika ko dođe na moje časove, naravno objasnim sve ovo što sam sada ispričala, ali prvo ih uputim u prodavnicu Deichmann. Oni imaju neke cipele koje su vrlo slične flamenko cipelama. I za kraj da dodam, ne kupujte cipele samo zato što dobro izgledaju, vrlo je važna udobnost. Ukoliko poručujete online, dobro izmerite stopalo i proverite kakva je politika zamene ukoliko nešto se ne uklapa sa vašom poručbom. Profesionalne cipele su investicija, ali ako želite da uživate u svakom pokretu, isplati se na duže staze. Zapratite nas, stavite like, podelite misli u komentarima. Budite u kompasu.
sačuvajte svoj plamen i vidimo se u sledećem videu.